Ovo je tvojih 5 minuta. Ja sam Nela i danas odvajamo nekoliko trenutaka da umirimo telo nakon napornog dana. Namestimo se u udoban ležeći položaj. Noge su blago razdvojene, stopala opušteno otvoreno u stranu. Ruke sa strane tela, dlanovi okrenuti na gore. Napravimo lagani udah na nos i dug izdah. I još jednom, dubok lagani udah i dug rasterećujući izdah. Sada pažnju usmerimo na vilicu. Zapazimo da li tu zadržavamo neku napetost. Sa narednim izdahom dozvolimo da vilica omekša. Zubi su blago razdvojeni, jezik opušten. Prebacimo pažnju na ramena. Osetimo njihovu težinu na podu. Napravimo lagani udah i sa izdahom dozvolimo da ramena postanu malo teža. Sada pažnju usmerimo na grudni koš. Zapazimo prirodno kretanje daha. Ništa ne menjamo. Samo osetimo podizanje i spuštanje. I kada naiđe naredni izdah, dozvolimo da grudni koš omekša. Spustimo pažnju na stomak. Osetimo kako se širi sa udahom i kako se lagano opušta sa izdahom. Neka izdah bude prirodan, ali potpun. Usmerimo pažnju na leđa. Zapazimo gde dodiruju pod. I sa izdahom dozvolimo da se leđa još malo opuste, kao da postaju malo teža na podlozi. Prebacimo pažnju na kukove. Osetimo njihovu težinu. Noge su potpuno opuštene, a sa izdahom dozvolimo da kukovi omekšaju. Sada pažnju usmerimo kroz butine, kolena, niz potkolenice. Sa svakim izdahom dozvoljavamo nogama da otpuste napor. Nema potrebe da bilo šta zadržavamo. Usmerimo pažnju na stopala. Osetimo kako prirodno padaju u stranu. Ništa ne nameštamo. Samo dozvolimo da se opuste. Sada osetimo celo telo odjednom. Tačke u kojima telo dodiruje podlogu. Blagi ritam daha. Ostajemo ovde nekoliko trenutaka, bez potrebe da bilo šta menjamo. Sada pažnju ponovo usmerimo na dah. Zapažamo njegov prirodni ritam. Osetimo tačke oslonca sa podom. Težinu tela na podlozi. Ukoliko prija,
Možemo lagano da pokrenemo prste na rukama i nogama. Napravimo jedan malo dublji udah i izdahnemo polako. I kada god budemo spremni, možemo nastaviti sa svojim danom. Ponekad je 5 minuta sve što je potrebno.